Kraj mjeseca novembra, zima nam je maltene pred vratima. Na većini naših voda bela riba se sa uspjehom lovi s obzirom da je leto bilo izrazito nepovoljno za ribolov zbog obilnih kiša. Međutim, kraj leta i cijela jesen su bili baš pogodni za ribolov jer je vrijeme bilo koliko toliko stabilno. E sad, kada pred kraj jeseni na početku zime, osim bele ribe, može se s uspjehom loviti i grabljivica. Osim soma koji je još uvijek aktivan na nekim vodama, znači bucov koji polako jenjava, ali imamo još dve riblje vrste koje mnogi varaličari s uspjehom love na našim vodama, a to su štuka i naravno smuđ. Mi smo iskoristili ovaj prelep jesenji dan da dođemo na Bovansko jezero. Sa mnom je naš kolega ribolovac iz Niša, Miljan, momak koji na Bovanskom jezeru provodi dosta vremena. Koliko otprilike, Miljan, da li si nekad vodio evidenciju koliko otprilike puta izađeš na Bovansko jezero tokom sezone? Pa nisam vodio evidenciju, ali sigurno više od 100 puta. I ti, Miljane, uglavnom prilikom tih izlazaka na vodu, osim što pecaš na fider, kao što si malo pre pričali, znači voliš da pecaš na fider, kao naravno i drugi član ekipe, uglavnom juriš grabljivice, pečaš soma, smuđa i štuku, ili tako? Da. Šta mi danas da očekujemo i kaže nam šta ćemo probati da lovimo i kojom tehnikom? Pa danas prvenstveno idemo na smuđa i to tehnikom muvanjem. Tehnika muvanjem, samo da objasnimo ribolovcima. Ribolovci sa juga Srbije, uglavnom većina varaličara zna o čemu se radi, ali samo ne bi bilo mabe da pomenemo još jedan put, znači tehnika pecanja kederima postavljenim na veliku worm udicu uz pomoću kapica za muvanje ili konusnih holova, zavisno od dna i zavisno od toga da li se peca na reci i na jezeru. Znači, veoma produktivna tehnika na Bovanskom jezeru unazad nekoliko godina. Da li si ovih dana izlazio na vodu? Jesam. I kakvi su bili rezultati? Pa ja sam zadovoljan. Znači, možemo danas očekujemo da ćemo nekog smuđu hvatiti. Može. S obzirom kakva je situacija na većini naših voda, nažalost, svi znamo da još uvijek krivolov nije iskorenjen, tako da ni Bovansko jezero nije pošteđeno što se toga tiče, ali
još uvek se uz dobro poznavanje terena i velikom uporošću može prevariti neki smuđ. Pa smo, evo, zato mi i došli ovde da tu nameru i ostvarimo. Pokazat ćemo sad gledocima, znači imamo dosta kedera, uglavnom je to sitnija beovica, nekih 5-6 cm, idealan keder, pogotovo za Bolansko jezero. I ajde Miljane da nam pokažeš kako se on montira na udicu. Udica ide u usta, izlazi na škrgu. Da. Provlačimo udicu, da ova ušica udice malo uđe, zađe u usta ribice. Onda udicu probodemo kroz... leđni deo. Kroz leđni deo. Otprilike gde je leđno peraje. To je neka udica veličine 2x0, 3x0. Zavisno od veličine kedera, normalno i biramo veličinu udice. I ja obično probijem vrhom keder. Kapica za muvanje. Koja je težina? Kapica. Zavisno od dubine, ili tako? Težine 8 grama. Može. Ako je ravnije mesto i 6 grama, 4. Ja koristim od 8 grama. A vidimo da ti je najlon fluo boje. To je bitno zbog čega? Bitno je da uočim kada smuđ uzme, da li vuče strunu ili zateže. Stoji u mestu, zateže. A vidim da imaš predvez od nekog drugog najlona. O kom najlonu se radi? Vidim da je to poprilično tanko. Predvez je od najlona 0,20. Stroft. Znači... nemački stroft. Znači, to nije tanko, je li tako? I zbog čega tako tanak najlon uopšte za smuđa? Znam da mnogi ribolovci koriste 0,30, 0,35 za predvez. Ti si se opredelio za tanji najlon. Reci mi šta je razlog. Mislim da on osjeća, znači... vidi najlon. Vidi najlon i oseti kada uzme ribicu i hoće da pljune kedera. Normalno, poslušat ćemo tvoj savjet, jer kao što sam rekao, Miljan zaista dosta izlazi na Bolansko jezero i njegovi zaključci su merodavni. Nemački stroft, kada je u pitanju, znači, ovako pecanje, tanak najlon mora bude vrhunski u pitanju, nemački stroft, koji s uspehom koriste mušičari, plovkaroši, kao što vidite i prilikom muvanja na kedera, najlon naravno mora biti kvalitetan. Čuli ste šta nam je namera, mislim da je vreme da iskoristimo ove prve jutarnje sunčeve zrake i da probamo da uhvatimo nekog smuđa. Zabačaj i odmah udarac, ali nažalost promašaj. Inače, Miljane, kaži mi, jel se često dešava da ovako smuđ loše uzimala, znači odnosno da je veoma, što bi se reklo, oprezan kada je u pitanju pecanje smuđa na Bolanskom jezeru, znači se tema mora. Dešava se često, pogotovo kad zahladi vreme i kad je voda hladnija i bistrija. U osnovno zbog toga koristimo, ponavljam ponovo, neobičajeno tanke monofile za predvez, znači 0,20 monofil najlon. Videli ste, imao je jedan prvi zabac udarac, promašaj, nadamo se da će biti još akcije danas ovde na Bolanskom jezeru. Prelepa jesenja idila. Juče je duo neobičajeno jak vetar, ali kao što vidite danas idealni uslovi, vreme oblačno, tiho, zasad bez vetra. Videli ste na prvi zabačaj dešavanje. Idemo dalje.
opet udarac, ali nažalost skidanje. Kao što sam rekao u najavi, dešava se da prilikom ovakvih pecanja dođe štuka i naravno uz ovako tanak najlon zna se šta sledi. Znači mi meni opet ima udarac i kidanje, to znači da je štuka pregrezala najlon svojim naravno oštrim zubima. Možete vidjeti, ja sam imao jedno spadanje, miljam na treći zalaz ponovo ribu. Nadamo se da će ovaj završiti napad. Bravo, majstore. Kao što možete vidjeti, znači četiri zabačaja, četiri ribe. Što samo svedoči o aktivnosti smuđa ovih dana na Bolonskom jezeru.